ukus. Sad ću vam dokazati to. Jo, kakve male bombone. I džem isto. Dobro, sad ću ih namazati džemom i pojesti. Biće ukusno, siguran sam. Jao, ekstra. Što, nema više? Eni, nastavi. Vrlo rado. Sad ću izvaditi bombone. Wow, koliko ih ima. Pala mi na pamet ideja. Poređat ću sve bombone ovako i preliću ih džemom. O da, to će biti kiselo. Obožavam sve kiselo. Jao, cool. Sipat ću kap na svaku bombonu. To je to. Ted, vidi. Ali možeš samo da gledaš, neću ti dati. Super. Sviđa mi se, uzet ću još. Jo, i meni se jede još. O, ideja. Ukrašću par komada sa ovog kraja. Ostalo još par bombona. 1, 2, 3. A gde su ostale? Ted, jesi li ti pojeo moje bombone? Lopov mali. Sad ću te naučiti pameti. Eto ti. Jao, Eni, mislim da je dosta. Ted, kako si? Kiselo?